posle pauze kratke opet Nušću, povratak na mesto zločina. Da li ima nekih emocija specijalnih kada se pomene Ušće i kad staneš pred ovaj veliki prostor i pred sve ove ljude? Pa prvo, hvala ti što si bio onako veseo. Ja volim da posmatram lica u publici, ali ti si mi baš onako dao dobru energiju. Volim kad se ljudi dobro zabavljaju. Ušće, pa ne bih rekla da je mesto zločina, nego onako mesto karmičkih događaja kad je reč o meni. Znam da je to onako nešto Kosovo polje u sred Beograda gde se pokazuju junaci u show biznisu biti ili ne biti. Tako da, evo, ja se nadam da smo večeras opet pokazali da nismo džabe tu gde jesmo i da smo preživeli mnoge bure, ratove i decenije, ali da nismo izgubili na snazi i na tom Milanu. Došlo je do smene generacija, do nove publike. Znam da klinci vole svašta da bacaju na binu ovih dana festivala, ali sam imala sreću, su bacali ruže i medvediće. Tako da, eto, hvala klinci, hvala svima koji su došli, hvala novinarima koji su lepo i najavili, ispratili festival koji stvarno zaslužuje veliki respekt za čitav region. Vojaž se drzo da te odgovori, tačnije ti si mu žestoko odgovorila. Da li je crni postao beli cerak umeđu vremenu, da li je bilo susreta? Ja moram samo da kažem da ti klinci moraju da pokažu respekt kad je reč o mnogo uspešnijim i mnogo onako većim imenima nego što oni mogu čak i da sanjaju. Čak i ne verujem ni da su osobe kao što sam ja vidjela i na malim ekranima. Moraju da pokažu poštovanje prema nekome ko je tako puno postigao i ko traje više nego što oni žive. Tako da pretpostavljam da neće u showbiz smislu dočekati kraj ove godine, tako da li uopšte treba da se bavim likovima za koje u stvari faktički ne znam ni kako, za Vojaža znam kako izgleda, za ove drugi čak ne znam ni kako izgledaju. Rekli su mi na probi da sam prolazila pored tih klinaca, ali ja nisam znala ko su oni. Što je potrebno da se kače za tebe stalno? Zato što je to dobar marketing, a i zato što ja volim da odgovorim i onda bude onako jedan showbiz beef. Ja razumem te klince, mislim, oni, kad je reč o tim klincima, oni, mislim, znam da vole da diluju drogu, da su uglavnom u zatvoru, tako da je možda bolje da se bace na te pritvore i zatvore nego da se petljaju u show biznis gde stvarno nema šta. Jelena, kada smo kod Vojaža, moram da te pitam, u moru komentara o njegovom duetu sa Cecom, pisao je jedan, da li je... Znaš šta, ne znam zašto ljudi me prvo pitaju, onda kad iskreno kažem šta mislim, mislim da se ne lažemo, sve mislimo isto, samo što neko sme da kaže, ali svakako žao mi je što moje kolege prosto mere šta će da kažu, neće da se zameraju. Sa druge strane, mislim da treba biti iskren prema svima i reći isto. To nije vređanje ako kažu da ti se nešto ne sviđa. Ali komentarisali su da li je Vojaž bio potreban Ceci ili Ceca Vojažu u tom duetu. Ima pitanje o nastupu i to je to. Kom su upućene Munjice? Pitanje o nastupu i idemo. Jelena, mnogi su očekivali na sceni Milicu Pavlović, nije se pojavila. Da li je među vama sve okej? Jeste, naravno. Mislim da Milica ima puno svojih obaveza, ali naravno sve je u najboljem redu. Munjice su, zato što smo grmeli večeras, bile su upućene i publici i vama medijima i meni onako da daju dodatnu energiju i nadam se da smo grmeli i goreli na sceni i da je ovo tek početak jedne lepe koncertne turneje. Nadam se, mislim, Alfa i Omega albumi su izašli prošlog leta, ali nisam mogla da krenem da se bavim promocijom zbog Linča 1, 2 i 3, Drame 1, 2 i 3, Smaka sveta 1, 2 i 3. Nadam se da se više ništa strašno neće desiti u mom životu i da ću konačno moći da se bavim mojim poslom, muzikom i da ćemo kidati sa velikim koncertima, trgovima. I evo sad idemo u Inđiju, idemo u Požarevac i redom. Eto, pozivam svu publiku da me podrži.